Zdravo svima, ja sam Božica iz Biznis Modus tima i danas govorimo o tome kako da se ponašate kada primite poziv iz Poreske uprave. Često čujemo, jao, boli me glava, zvali su me iz Poreske uprave, da li vi znate? Polako, smirite se, nije kraj sveta, pozovite nas, rešit ćemo. Ali pre toga, par saveta. Ono što je najvažnije jeste da ostanete smireni. Da uzmete papir i olovku i da zapišete ko vas zove, iz kog odeljenja Poreske uprave vas zove, radi čega vas zove i koje informacije vi trebate da pripremite. Nikako nemojte davati informacije na prečac, uvijek morate prvo da ih proverite. Najbolje je da zato kontaktirate svoga knjigovođu koji će vam pomoći i u pripremi potrebne dokumentacije. Šta ovo znači? To znači da poziv iz Poreske uprave ne mora biti razlog za paniku. Ukoliko vam je potrebna pomoć oko pripreme dokumentacije ili poreskih saveta, pozovite nas. Tu smo za vas.